Poklon. Meni se vanzo rađen kupio ogricu, to je ova. Ne, nije važno, nije, skinula sam ogricu. To ja volim da poklon, uživam. Kupio mi tu ogricu i srce, privezak. I ja ne mogu ne smijem da nosim. Ne, Swarovski, ne ona linija ona kao elegantna, nego ona linija što imaju ta tako srca. Ja imam imala meda. Djete, ali ne meda, bravo. Meni je ognjen. Kupio za rođendan, kupio mi je za rođendan medu. Da, onako ono žučkasto. Da se ja na moru... Na končiću je. Ne, ona ne žučkasto, nego srebrno ona kolekcija. Mislim, ali to... Ima, da. Znači, kažem ti, to mi je najlepša, sam moja Anđelija kupila, kad ja mislim... Ja mi sad i negdje sam stavila, mislim da mi neku ukrao. 4-5 godina je moja Anđelija punila i rekla sam Milici, kupila sam je na končiću, to malo srce. A ovo što mi je kupio, ja Disney, ima Disney isto kolekcija za decu, isto, što je lepo. Da. On mi je kupio srce.